Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu pokazat ću vam nešto mnogo lepo. Inače, to lepo smo imali prošle godine samo jedno, inače to je kobra. Klasična kobra, znači bez bilo kog broja. Znači samo kobra. E sad, za sad imamo samo 3 komada i sad ove ne znam da li ćemo još da možemo da nabavimo. A verovatno ćemo da nabavimo kobru 15, ljudi. Kobru 15, ovolika. To je još u planu, vidjet ćemo, ali nadamo se da ćemo da je nađemo, pošto našli smo na neka mesta, ali vidjet ćemo. Sad htio sam da, znači ko me prati od prošle godine, vidjeli ste kako roka ova kobra, mislim, vjerovatno već znate svi iz svakakvih klipova na YouTube što imam. Sad, predložite mi kako ja da iskoristim ovo, šta da mi uništimo s ovim, brate. Znači, mora nešto dobro da se razvali. Sad šta je to? Mi razmišljamo, brate, ništa nam ne pada na pamet kao nešto kreativno da bude. Da nešto ne bude što može da uništi obična petarda ili neki šok ili bilo šta, ili mamba. Znači, treba nam nešto što može, što je jače, što je nešto veće. Da mi to uništimo, brate, sa ovom petardom. Sad, gledajte koliko dobra petardica, mnogo lepa, brate. Ajde što je jaka ona, nego što mnogo lepo izgleda oko gleda. Ljudi, samo da vas upozorim, znači, pazite se ovoga. Ova petarda, znači, kad se zapali, znači nikako ne palite u ruci, to 1000 put kažem ponovo, znači ovo nikako. Kad zapalite petardu, ljudi, prvo ona izgori, pa onda izbaci kao baklja ono što izbacuje. Sad to, ljudi, nemoj se zajebete da ju uhvatite, da priđete pri nju pre nego što ona pukne. Jer njoj dosta dugo treba da pukne zato što je jaka. Tako da pazite se, ljudi, to znači ono, nemoj da pucate na seljeno mesto jer je mnogo jako roka. To se isto pazite, znači obavezno na zemlju stavljate, palite i mnogo pobegnite, 50 metara begnite, ljudi, mnogo jako puca to. Ništa, to sam teo, pišite u komentarima, ljudi, pa ono, to je to, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu, ćao.